Dobar večer, dobrodošli na K1 televiziju. Večeras će na moje zadovoljstvo preko puta mene sediti jedna predivna mlada žena. Sad već mogu da kažem mlada žena. Nadam se da ćemo imati priliku da pričamo o svem onome što mene zanima kada je njen život, njen karakter, njena razmišljanja o budućnosti u pitanju. Da li se podrazumeva da talenat u našem poslu je dovoljan? Da li je lepota dovoljna i kako se ona osjeća u godinama u kojima se trenutno nalazi? Pričat ćemo o svačemu. Večeras moja fantastična gošća zove se Sara Jovanović ili ti Sara Jo. Dobroveče još jednom. Predstavi nam našu večerašnju specijalnu gošću. Jako teško. Ti si tek opasna. Da, da je, pa dobro, ja sam inače opasna žena, to svi kažu, inače me se plaše, ne znam samo kojim je đavo. Jedna od najvažnijih stvari koje sam naučila je da ne shvatam sve previše lično, previše ozbiljno. Sebe naročito. Da li znaš da, to mi je rekao Maca, kad je bio kod mene, ušao nam je pas ovde lokalni, rekao je: "Gotovo, nismo više ti ja bitni, čim ti je, kaže, dijete u kadru i životinja, mi smo nevažni." Pa jesu. Znaš da smo sad nas dve nevažne? Znam, znam to već 2 godine, koliko imam noru. Predstavi nam našu večerašnju specijalnu gošću. Večerašnja zvezda se zove Nora, ima 2 godine i glavna je gde god da se pojavi. Kako ti to kao pevačica, umetnik, izvođač podnosiš, priznaj? Teško. Jako teško. Dakle, gde god da se pojavim, Nora je glavna. Kad se ne pojavim sa njom, pitaju gde je Nora, kako je Nora. Je li slikaš mnogo za socijalne mreže? Pa, jedna je od glavnih aktera. A, pored tebe, naravno. Ko te šminko večeras? Večeras Bojan Vukadinov. Lepo te našminka. Obično se sama šminkaš, koliko se ja sećam. Da, vrlo često sama. Najčešće zapravo Ena Jović, ali tu je i Bojan Vukadinov. Da, lepo. Mislim, dobro, sad svaka čast šminkiru, ali meni se sviđa kad te vidim, kad si sama našminkana. Nekoliko puta smo bila na nekim eventima, pa sam bila u fazonu, wow, što si lepa. Ti mene hvališ, ja tebe. Da, ne treba. Kad god se vidimo, ti si tek opasna. Da, pa dobro, ja sam inače opasna žena, to svi kažu, inače me se plaše, ne znam samo kojim je đavo. Naše poznanstvo datira od 2000, koja je beše, ali 11. 12. 13. Koja je beše, kad smo te LZP prvi bili? 13. 13. godine. Tad si bila baš devojčica. Jes. Koliko si imala tad godina, ako smeš da kažeš? Ako me računica ne vara, 18. 19. O moj Bože. O moj Bože. Sada si već gospođica u lepim, zrelim godinama za tadašnje to svoje razmišljenje. Prošlo je skoro 10 godina. 10 godina. Ljudi se i dalje vraćaju na prvi glas Srbije, na tvoje lice zvuči poznato. Početak je jedna od svakako najupečatljivijih faza, tako da... Šta misliš da ti je u karijeri, u iskustvu više značilo? TLZP ili prvi glas Srbije, jel bi? Da, da. Pa mislim da mi je prvi glas bila osnovna. Beovizija, Evrovizija, neka vrsta srednje škole. Dobro. A tvoje lice zvuči poznato, fakultet. To mi je bilo... Šta ti je najteže palo na TLZP-u? Ajde. Joj... S jedne strane mislim da nisam bila dovoljno zrela za tako neki veći zalogaj, a s druge strane mislim da se desio baš u pravom trenutku i da sam onako doživjela par nekih šamarčića realnosti i da mi je zapravo taj program i ljudi koji su učestvovali pomogli da sazrim brže, da se suočim sa svojim manama, jer kada se to desi na nacionalnoj frekvenciji, onda možda malo brže uvidiš neke stvari i jedna od najvažnijih stvari koje sam naučila je da ne shvatam sve previše lično, previše ozbiljno. Sebe naročito. Sebe naročito. Baš se desila velika, velika promjena, jer pamtim tada kada se god desilo nešto što nije bilo planirano, što je bilo stresno, uvek sam odreagovala impulsivno, temperamentno. I onda mi se desilo posle par godina da radim neki musical sa istim ljudima. I naravno, kao što se uvek dešava obično pre premijere, neki problem. Teh, da. Naprimer, da mi ne radi haljina koja je ključna u musicalu Pepeljuga. Pamtim da stilista se bacao na pod, jao, kako ćemo sad. Jel Bane Dević bio stilista?
Jel Bane? Bane, da, pa Bane. Naravno, ko bi drugi. Kako ćemo sada sa Rita, jao? A ja hladna kao špricer, kao pa dobro, ljudi, držat ću se, pošto nije radio neki mehanizam, zapravo, što je ključni trenutak, jel, tu predstavi kada se ja iz pepeljuge pretvorim u princezu sa tom prelepom haljinom. I da, zapravo, prvih nekoliko godina i ti prvi neki projekti su me naučili da ne postoji problem nego rešenje. Dakle, da u svakoj situaciji, koliko god da je teška, koliko god da je stresna, postoji rešenje. I to je jedna od najvećih prosvetljenja u mom životu, jer sam to primenila i na poslovnom nivou i na privatnom i meni je od tada fantastično. Sećam se koliko si bila van sebe, zato što vidi, ti si upala u jednom trenutku u medije, u mlevilicu za meso, što bi rekli, za orahe. U jednom trenutku kada si bila vrlo osetljiva, period tvog odrastanja, sazrevanja je bio vrlo, što bi rekli, klimav u tom trenutku. Yes. Si jako sebe ozbiljno shvatala, a sada si mnogo neozbiljnija nego tada. Imam takav utisak, da. Mnogo si više loose, mnogo si više... Da, vrlo, vrlo moguće. Bespotrebno sam se definitivno opterećivala uglavnom. I svi ti počeci su svakako mnogo kompleksniji i sadržajniji nego što to izgleda. Ali da li misliš sada iz svog iskustva? Moj stav je recimo da bi svako od nas, bez obzira na to da li je učestvovao u nekom talent show programu ili bilo čemu, kao što je na primjer Prvi glas Srbije ili Zvezde, bilo čega, da bi se svako i bez toga ostvario kao zvezda. Da li misliš i šta misliš o talent show programima u tom smislu? Ja verujem da tebi Prvi glas Srbije pomogao, ali da li ti je suštinski u nekom trenutku možda i odmogao? Mislim da 2012. mislim, generalno u to vreme, mislim da nije postojao drugačiji način da doživim to što sam doživela, jer je bio vrlo specifičan period, čini mi se kao da se dešavala promena, smena generacije i da neke stvari... nismo uspevali da se odvijemo nekih stvari koje su bile usađene u show biznisu, a opet smo osjećali da je potrebno neko osveženje, pogotovo kada su teenage zvezde, mlade zvezde u pitanju. I pamtim koliko mi je bilo teško, imala sam jednu pesmu, krenuli su već nastupi, koncert i tako i dalje, sad kao treba da napravim repertoar. U tom trenutku nije bilo prihvatljivo da se određene pesme ne pevaju i uvek sam bila pogrešno shvaćena zbog toga i mislim da... Naprimjer, šta to znači? Htela si da pevaš neke pesme, a nije trebalo da ih pevaš? Pa, pogotovo u klubovima je postojao šablon. Dakle, nije... Tako je, i sad postoji. Pa ja osjećam razliku. Zavisi u kojem klubu pevaš. To dobro, da, svakako. Ali neke stvari tada su bile nezamislive i mislim da se znatno scena promenila proteklih nekoliko godina i da je sada mnogo lakše probiti se i bez takmičenja, to su društvene mreže, YouTube, razne neke produkcije, čak i manje, gde mlađi vladaju i sjajni su u tome, jer nekako kao grupica se drže, bore zajedno i super im ide, a tada nije baš bilo tako. I s jedne strane, da, neverovatno mi je puno pomogao Prvi glas Srbije, što zbog iskustva, što zbog širog auditorijuma, jer ne bih nikada u životu imala priliku da se predstavim toliko i publici odjednom. A opet, s druge strane, ljudi ne mogu ni da zamisle sa kakvim sam se predrasudama borila tokom godina, dok sam ja strgla sa sebe etiketu takmičara, osobe koja peve tuđe pesme, koja je mlada. Neki ljudi me i dan danas doživljavaju kao da imam 18, a ja za dve godine punim 30. Naravno, tu su i svakakve predrasude u vezi sa
ženama koje se bave muzikom, pevanjem, očekivanja pre, posle nastupa i mislim, svakakve neke situacije, kakav god da ti je imidž čak i u javnosti. Tako da je 50-50. Pa da, mislim da je veliki problem u talent show programima što mnoge stepenike, kako bih rekla, propustite. Uf, i to. Znaš, i kad tada se vratiš na njih? Da. Moraš da, je li tako? Morala si da, što kažu, to moj muž lepo kaže, to je kao igrica. Ako ne pokupiš sve jabučice na jednom nivou, kad tada moraš da se vratiš da ih pokupiš? Sačeka? Jer ne možeš da ideš dalje. Jeste. Jer ja sam bukvalno, ja sam tada bila druga godina na filološkom fakultetu, ja sam faktički iz klupe prešla u show biznis, ja nisam imala pojma što je mene snašlo. I zapravo je to najstrašnija stvar, što najčešće na našim prostorima je izvođač ostavljen sam sebi i ti mnoge stvari moraš sam da naučiš i da shvatiš. Ne postoje timovi. Da, maltene uopšte. Dakle, ne postoji neko ko će da stane iza tebe da kaže, e, imamo plan, naredne dve godine ćemo raditi to, to, to i to, ti treba da znaš to, to, to i to, nego ti jadan, dok sam ja shvatila... Šta želiš da pevaš, da, kako da izgledaš? Kome ja da se obratim, šta je neki detalj u nekom aranžmanu, da li ću da pevam iz ovog ili onog, mislim, milion nekih sitnica koje podrazumava kreativa, ali možda i to i najmanji problem, nego to sa strane, koliko je bitno da imaš svoj tim, da si sređen, da non stop pružaš nešto novo, da radiš na sebi. Najvažnija stvar da imaš fokus, jer ja zbog svog vaspitanja sam htela svima da učinim, da ispoštujem ovog, da ispoštujem onog. Nisam želala da moje okruženje oseti neku promenu i nisam htela ništa da žrtvujem dok nisam doživela maltene burnout. Mada imam osjećaj da ga živim zapravo sve vreme. Da ga nisam doživjela, nego da ga živim. Dobrodošla u klub. Da. Dobrodošla u klub. I ne znam se šta je gore. I zapravo, toliko se sve brzo događa, ti ne stigneš ništa da procesuiraš. Znači, ja sam bukvalno bila prepelica. Te 2012. 13. 14. ja nisam mogla da se saberem sa životom od količine informacija koje sam ja dobila i događaje koje sam prošla za kratko vreme i ja mislim da je mene tek sve stiglo oko 25. kada sam shvatila da neke stvari ne idu kako bi možda trebalo ili brzinom kako bi trebalo da idu. I prvi put sam stala i sama sa sobom popričala o nekim stvarima i bilo mi užasno teško. Baš, baš teško i... Ko ti se nađe u takvim situacijama? Da li najviše u tim situacijama kada se... Da li se uopšte obraćaš roditeljima? Obzirom na to da ti poznajem roditelji, imala sam to. Znam iz kakve porodice dolaziš. Tvoja porodica je sve samo ne porodica koja bi iznedrila javnu ličnost, da ne kažemo pevačicu. Kako bih to rekla? Pevačica je kod nas jedan pežurativni naziv za umetnicu koja se bavi muzikom. I za nekoga ko bi trebao biti kreativan i ko, razumeš šta hoću da ti kažem. Tvoji roditelji i tvoje porodice iz potpuno drugog miljeja, na primjer. Da, i nekako uvek su podržavali moju svestranost. Ja sam svašta nešto zapravo probala i mislila sam da ću biti nešto sasvim drugo u tineđerskim danima. Znam, Nora, nije ti lako, ali izdrži da ćeš dobiti granu. Teško na kraju ovog snimanja i to ne tvoje, nego to je kuca koji je svodok. Sedi tu i sedi, budi dobra. Dakle, izvinjavam se, moji roditelji su bili neverovatna podrška i zapravo kada bi se slušali ti razgovori, toliko bi se ljudi smejali. Kad sam odlučila da se prijavim za Prvi glas Srbije, sama si se prijavila, ti? Da, zapravo su drugarice saznale za to takmičenje još u prvoj sezoni, jer sam ja zakasnila na prvu prijavu, prvo prijavljivanje i onda sam tek upala u drugoj godini tog takmičenja i ja kao mama i tata odlučila sam da se oprobam, a oni onako lagani i pijuckaju kafe kao, pa dobro, Saro, samo molim te, nemoj to preozbiljno da shvataš tamo, da se nerviraš, plačeš, znamo mi tebe, molim te, samo lagano. I najvažnija stvar zapravo koju su mi rekli jeste,
da sve vreme imam na umu da to može da traje dve nedelje, dva meseca, dve godine i da moram da budem spremna apsolutno na sve i da uživam u svakom trenutku, da će sigurno pritisak biti veliki, ali da ne zaboravim koliko sam to priželjkivala dugo. Da, to je, i da moraš da se zabavljaš. U svakom trenutku celog tog puta bi trebalo i da se ludo zabavljaš. Jeste. Mi nekada da to zaboravimo, svi koji se bavimo ovim poslom. Da, da, u nekom trenutku ti se sigurno prebaciš na automatik. Da. I u nekom trenutku kada sam shvatila da se to desilo, baš sam se onako osjetila, baš me je bila sramota. Jer kao bavim se onim što volim, što sam toliko dugo priželjkivala i ja to nesvesno ni da odrađujem, ja sve vreme tu energija, to ljudi ne čitaju, ali... Ali ti nisi potpuno. Nisam bila prisutna. I, ko ti je birao pesme u prvoj fazi tvoje karijere? Jesi sama birala ili su ti ipak govorili, e, ovo je 100% za tebe? Od početka sama. Samo što sam se i ja sama tražila, pa je onda tu bilo svega i svačega, ali sam uglavnom sebe slušala, da. Pa, mislim, to je u redu. Kada se lomiš i kada imaš dilemu, postoji neka osoba od poverenja koja je tu uz tebe u svakom trenutku tvojeg života, u kojoj imaš baš poverenja na način da kažeš, ok, on ili ona će sigurno reći ono što stvarno misli bez želje da mi podilazi zato što sam ja to što jesam, bez ikakvog interesa. Da li postoje takvi ljudi? Misliš li da generalno u našim karijerama su takvi ljudi zapravo neophodni? Apsolutno neophodni. A teško ih naći, priznaš? Dakle, jako teško. Ako nemaš neku dobru ekipu oko sebe, sagoriš vrlo, vrlo brzo, jer nekako se svedeš na neke površne odnose, površne priče. Svi te tapšu po ramenu, najbolja si. Da, da, najbolja si, ovo je sve fantastično, sve super. I to je još i najbolji scenariju, iskreno. Da. Neka, mislim, nek me tapšu, ja ću svakako da radim šta hoću. Zavisi oko čega se dvoumim. Naprimer, ako je neka privatna stvar, ako je neka situacija koja me istresirala, koja me, ne znam, rastužila, razočarala, verovatno će prvi biti moji roditelji i moja najbolja drugarica. A naprimer, ako je u pitanju kreativa, da, izvinjam se, zato što su oni najsurovi. Dobro. Vrlo brzo me otreznu. Ponekad bih voljela čak da, to jest pomislim da bi trebalo da budu... Nežniji, ali sam bolje godinama što su ovak. Da, shvatila što su tako surovo iskreni i otvoreni. Znači, brutalni su prema tebi u tom smislu, jel? Pa vrlo iskreni. Da, vrlo, moj otac je isto takav, da. Da, nema tu. Doduše, tata ume više da se suzdrži. Pa dobro, tata, ti si tatina da, devojčica. Da, princeza. A mama i ja smo imale od uvek vrlo jedan surovo iskren odnos i u nekim godinama mi je to bilo strašno teško za podneti, ali sam sad beskrajno zahvalna i nadam se da ću i ja jednog dana uspeti da tako nešto iznesem. A kada je u pitanju kreativa, na primer, broj jedan sam ja i moja intuicija i neki osjećaj i onda neki ljudi iz mog tima koji znam da me poznaju do srži i koji fantastično poznaju ovaj posao, ove neki ljudi iz produkcije Basivity u kojoj sam. I tu volim da se konsultujem sa svojim ljudima, da pustim i svoje porodici, ali nije to to. I jer em su s jedne strane previše pristrasni, em s druge strane ponekad previše razmišljaju u pogrešnom smeru. Poslovno. Naprimer, pre par godina, u sred 2019. je trebalo da izbacim pesmu Mili Mili. Meni slatka ta pesma, jako baš slatka. Da, 90. je onako bilo jedan dobar vibe i u medijima su krenuli da me povezuju sa više ljudi. Misliš emotivno, kao imaš reč kao ovom i tako da. Iz javnog sveta, između ostalog sa jednim gospodinom koji se tako zove.
I pamtim da sam se ja toliko opteretila ko će šta da kaže i kako će se to sve doživeti, šta će reći ovaj, šta će reći onaj. I shvatila sam da sam zapravo, da me zapravo kočilo ono što će moji možda ljudi reći iz neke brige koja je ponekad besmislena u ovom poslu. Jasno. Jer treba ponekad da presečeš i da kažeš, e, baš me briga, što retko kad uspem, isprave. Ali znaš da je ta vrsta PR-a kad nekome baš guraš prst u oko, zapravo ima smisla, znaš? Da, da. I tad je prvi put, naravno ja nisam iz prve, prvo sam se opteretila nekoliko nedelja. Dobro. I pokušali smo ne znam koliko tekstova, bože koliko je bilo loših tekstova. I uvek bi se vratila na Mili Mili. I uvek smo se vraćali na Mili Mili i svi studije su govorili, Saro, ali ovo je hit, šta tebe briga? Ne, ajde da probamo, ajde da probamo ono. I onda sam samo se vratila jedno veče iz studija i pomislila, kome bre ja udovoljavam? Čim se ja bre bavim, čoveče? Ako mi se na prvu loptu svidelo, apsolutno me nije briga i ovo treba tako da izađe, jer najčešće onako kako prvo snimiš, tako je i najbolje. I to mi je bio najpametniji potez, ne samo zbog same pesme koja je zaživela i stvarno su ljudi mnogo, mnogo zavoleli, nego me i malo naučilo da treba malo više da se opustim i da smanjim tu dozu perfekcionizma kod sebe i preopterećenosti. I da ne razmišljaš o tome šta će drugi da kažu. Da, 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 da. Jer to baš ume da pređe u onako jedan obsesivno-kompulsivni poremećaj, bukvalno, mm-hmm, bez preterivanja. A da li znaš da nikad neće svi misliti ono što bi ti žela da misle o tebi? Pa radim i kako tome. I kako to podnosiš, kako se s tim nosiš? Zato što ja sam 27 godina, toliko koliko ti imaš sada, skoro, sam u ovom poslu. I veruj mi, nikad nećeš moći svima da udovoljiš. Da. Kako uspevam? Pa, tako što idem na psihoterapije. A, znači nisam jedina ja, okej, okay, lepo da prizneš. Ali to je u redu, šta nije to u redu je, ne, s tim? Ne, ne, ne. To je moj savjet apsolutno svakoj osobi na ovom svetu da odvoji vremena za sebe u bilo kom smislu, pa i u ovom smislu, jer definitivno niko ne može da bude u potpunosti objektivan. Tako je. Ni naše okruženje i neke stvari prosto ne mogu tek tako da se prevaziđu. Po prirodi sam užasno osjećajna, nevjerojatno empatična i gde god da se pojavim, osjetim svaku osobu. Znači ja sad i kada sam ušla u ovaj studio, sam svakog kolegu, saradnika osjetila, svaki osmeh, pogled, odmah sam osjetila kome je bolji, kome je gori dan i uvek imam tu neku potrebu da utičem na energiju da to bude, da to bude neka hype, ako ništa da drugo, bude malo bolje. Da, malo, aha, malo bolje energija. I a da li znaš da ne možeš sve da zadovoljiš? Ne možeš to da uradiš da sama, nemaš tu moć. Znam. Ne možeš svima pomoći. Ja imam isto tu foru kada dobijem one poruke, znaš, bolesno dete, ja se ali onda shvatim da ja ne postoji način da svakome mogu na ovom svetu niti da pomognem, niti mogu da menjam nečije mišljenje o životu. Da, da. Tvoj posao, između ostalog, kao mlade žene, je i da, pored toga što menjaš svoju svest i svoj karakter i svoje predstavljanje, jeste da devojčice, pošto ja se sećam tih faza TLZP i tako dalje, ti si bila ona good girl, razumeš? Bila si dobra devojčica, slatka, obožavali su te klinci, a onda si se pretvorila u jednu vatrenu ženu koja vatreno igra. Ja sam te tako doživela, desio se neki flip, što mislim da je bilo potrebno i mislim da je potpuno u redu. Ali kako si u tom trenutku, znaš, recimo, kad pričam sa Milanom Stankovićem, mojim kolegom, on ne želi da pobegne od svoje publike iz onih vremena, a mislim, muškarac je, nije više dečak. Mm. Ti si vrlo pametno napravila taj korak. Kako se pravi takav korak ovde, u glavi i u karijeri? Znaš, da li si to instinktivno osetila ili ti je neko rekao, ja, dosta si ono dobra devojčica iz susednog ulaza, super je to što si ti slatka i što si dobra, ali sad si, mislim, žena si, prelepa, vatrena, zgodna, atraktivna žena i čemu to kriti stalno? Hvala. Mislim da je došlo nekako samo od sebe,
I tad kad sam bila good girl, dobra devojčica, ni da sam se trudila da kao da budem to i kada... Ne, mislim da si se trudila, to je prosto godine ne, su bile da, tako. Naravno, bile su takve godine i prosto postojale su neke granice koje su se naravno vremenom promenile. Principi i vrednosti su suštinski uvek isti, ali prosto pogledi na neke stvari su svakako malo širi i drugačiji, hvala Bogu. Mm-hmm. Mislim da se prva neka prekretnica desila kada sam radila pesmu Nemam vremena za to. Pamtim da sam i pričala sa jednim kolegom iz posla koji mi je rekao, ja sam tek tad pomislio, ju vidi, ova Sara ima i nešto i da kaže. Nije samo ona slatka devojčica sa maramom i crvenim karminom koja se tako... nego ima stav. I mislim da je to bila neka glavna prekretnica koja je meni dala vetar u leđa, da shvatim koliko je bitno da slušaš sebe, da prosto ponekad, iako naravno postoje neki strahovi i nesigurnosti, da budeš hrabar i da ipak uradiš neki korak koji ti možda i rizičan. Jel jesi tip koji rizikuje ili ipak voliš safe zone? Ono, voliš sigurnost pa kao... Kada je u pitanju kreativa, mislim da volim i tekako rizik. Ja bih rekla. Ne, to ne pokazujem, naravno. Ne. Kockaš se, voliš malo da se... Kockaš. Dam neku ideju i to izgledam najčešće na sastancima i druženjima kao nevjerovatno sam uverena žena koja zna šta hoće. I nedavno sam bila na nekom sastanku gde jedan saradnik rekao, Bože, ti si hodajuća odluka. A ja se u sebi mislim... I ja, brale, kad bi ti samo rekao da sam, kad bi samo znao da sam pre svega poznak vaga i da mi nije dobro svakog dana, znači od toga kad me pitaju da li hoću kafu sa ili bez šećera, do nekih mnogo krupnijih odluka. Ja ipak mislim da je drugima teže s tobom nego tebi samo sada. Vrlo moguće. Tako kažu dok ne shvate da zapravo moja težina stoji u tome da želim maksimum. Ali mislim da je uvek prisutno strah u poštovanje prema drugima i da je to na kraju krajeva najbitnija stavka. Mm-hmm. Iako se možda izgine oko nekog projekta, da se izgine na najbolji mogući način. Da, kad ginemo onako. Kad ginemo. I ne znam, volim da osetim timski duh i evo... Jesi timski igrač, jesi? Da. Pogotovo kada su u pitanju, kada je u pitanju kreativan rad, pesme, spotovi, baš volim da okupim svoje ljude. Kotkice su se poklopile tek to. U kojoj si sad fazi? Mi smo skoro pričale, rekla si mi da radiš album i da ga privodiš kraju, jel? Da, radim album, da. U kojem je fazonu album, ili smem to da znam? Ne znam ni kako bih ga tačno opisala, pošto puštala sam ga pre par dana nekim prijateljima i glavni komentar je bio kako je koherentan. Kako lepa reč. Da, jedva da i umem da izgovorim. I da postoji neko vezivno tkivo i da, iako imamo zapravo mnogo različitih emocije i stilova da je opet nekako se lako poveže, što mi je super, jer sam se u nekom trenutku uplašila da nije tako, jer nismo preterano sada razmišljali dok smo radili, nego bukvalno se okupimo, moji saradnici i ja u studiju, šta nam se radi, to radimo, jer nam se tako najčešće ispostavilo da je ono najbolji recept i da, mislim da će biti definitivno ono 2.0 verzija mene, neće biti starih pesama. Najviše sam mrzela kada se objavi neki novi CD mog omiljenog izvođača i obradujem se što ima, na primjer, 12 pesama. Onda shvatim... 4 starih. Da. Ili više starih i kao... I 2 nova bonus singla. Track. Da. Tako da ćemo imati 10 skroz novih pesama. Super. I to je baš onako jedan ozbiljan korak za mene i za moj bolesni perfekcionizam. Jer sam ranije mnogo bila spora. Mnogo sam sporo izbacivala pesme, jednom, dva puta godišnje, jer previše razmišljam, previše to što smo već pričali, opterećujem. Znači, nisi od žena koje skoče, pa šta bude?
Pa ranije definitivno ne, bavila sam se nekim sitnicama koje su potpuno besmislene na kraju krajeva. Jel misliš da je ovom našem poslu i za karijeru ipak potrebno nekad biti malo i nepromišljena? Apsolutno. Da. Meni je najžalije što mi nije više poletnosti ostalo koje sam imala na početku za neke stvari. Mm-hmm. Nisam razmišljala, vrlo sam lako neke stvari odlučivala. Sada mi malo manjka te poletnosti po pitanju mnogih stvari. Mislim, ne samo posao, nego i u privatnom života. Mislim da je to nešto najdragocenije na svetu. Da, da možeš prosto da nazoveš sebe nepromišljeno. Pa da. Zašto je to tako? Pa tako. Hoću tako. Ne, da, ja sad nabrajam stavke, ja u svakom trenutku mogu ti nabrajati. Aha, da, znam, da, ti si od tih. I ja već imam sva scenarija, dakle, i kad se nešto desi, ja, to je bio sigurno jedan od scenarija u mojoj glavi, ja voljela bih da budem to manje promišljena i poletnija za neke stvari. Iako kažem, hvala Bogu za deo kreative, nikad se nije poremetio deo kreative. Ali eto, album mi je pomogao baš da se ubrzam i da shvatim da ne treba da se opterećujem nekim sitnicama. I da moraš prosto da skočiš. Da. Pa šta da, ti Bog da. Pa šta bude. Kako podnosiš neuspeh? Da li uopšte si doživjela nekad takav neuspeh u svom životu? Kažeš, ja sam ih doživjela mnogo. Mislim, tek si na početku karijere, ako tako mogu da ti kažem. To što si započela, nadam se da će da traje još mnogo godina. Ali veruj mi da si na početku. Doživjet ćeš puno uspona i padova, znaš. Nekako čini mi se da nove generacije mnogo teže podnose neuspeh zbog trendinga, zbog socijalnih mreža, zbog raznih, kako bi rekla, standarda koje su nametnute potpuno ne znam po kom osnovu. Da li si doživjela ikad neuspeh? Nije bitno kakav, ne pitam te sada. Kažeš, jeste ova pesma mi je loše prošla, koga boli uvo, prošla je. Kako to podnosiš? Jer čini mi se da tvoja generacija mnogo se teže nosi sa tim. Pa možda prividno izgleda kao da je mnogo, mnogo veći pritisak, verovatno jeste, zbog društvenih mreža i toga što nekako više ne postoji nikakva granica, svako može da ti kaže šta želi. I misli da ima pravo na svoje mišljenje. Da, i na način na koji misli da bi trebalo u bilo kom trenutku. U tom smislu mislim da nije samo teško mlađim generacijama, nego i starijim, mislim, na društvenim mrežama. Sad, po pitanju, na primjer, trendinga i tako nekih stvari, ja sam najopterećenija pre nego što izađe. Kad izađe, tog dana kad sam ja pustila pesmu, fazonu sam, ako je suđeno, doživeće uspeh, ako ne doživi, idemo dalje. Tako je. Ali zapravo moj najveći strah, ne znam, to, kada pitaš da sam doživjela neuspeh, Šta smatraš neuspehom? Baš me to zanima. Da li je neuspeh promašiti pesmu? Da li je često u našem poslu nas nazivaju neuspešnim ako nisi izdala hit. Bože moj, niko nije izdao sve jedan hit za drugim, je li tako? Da, naravno, Bože, svašta se nešto nameće u našem poslu, da se razumemo. Znači, ti ne možeš ni da budeš kompletno srećan ako nastupa, zato što će da ti dođe čovek koji drži taj klub da kaže da se nije dovoljno flaša popila. Dakle, nebitno što je to bilo puno ljudi, što je atmosfera bila fantastična. Tako je. Nije se mnogo flaša popilo. I nisi otpevala nešto od... Da. Da. Ja zapravo mislim da je glavni problem u ovom poslu to što nekako nemaš vremena da uživaš u svojim uspesima. Mm-hmm. I nekako sve toliko brzo, ono što sam pričala na početku, ne stigneš ni da procesuiraš. I u nekom trenutku kada te zapravo sve stigne i shvatiš da si ti non stop 10 koraka unapred i da više te ne ispunjava maltene ništa, ni izlazak pesme, jer ti već razmišljaš o sljedećoj pesmi, ni nastup, jer opet se neki kriterijum nije zadovoljio i tako dalje. Vrlo mi je teško da konkretizujem šta mi je neuspeh, jer mislim da se kosi ono što je nametnuto od strane društva, jer sa tvojim ličnim osjećajem i predstavom. Da, i zapravo moj glavni strah je da ja nisam dovoljno dobro nešto radila, iskoristila vreme i zapravo sam ja konstantno opterećena
tim osjećajem. Dakle, na dugoročne neke staze više razmišljam nego na tako, na sitno. Manje me plaše ti neki sitniji koraci nego kada gledam širu sliku. Da li si svesna toga za dve godine, govorim ti iz iskustva, ulaziš u grupu starijih žena na estradi? A, da, da. Mislim, govori ti sad već jedna, nekako bi rekla, grandmother estradni. I ne znam kako ćeš to podneti kada prvi put doživiš da neko kaže, jao, vidiš što je porasto s toma, a vide ti se godine. Znaš, pazi, ja imam 47 godina sad u ovom trenutku i uopšte nemam s tim problem nikakav i vrlo se dobro osjećam u svojoj koži i svesna sam toga da ne mogu da se takmičim sa tobom, ali možemo da pričamo o ageizmu, o jazu, da li uopšte postoji jaz u generacijama kada sede dve uspešne i samosvesne žene jedno preko puta druge. Ja nemam problem nikad sa lepim ženama, obožavam lepe mlade žene. Ja isto. I talentovane. To mi je potpuno okej. Kako ćeš se, odnosno, šta ćeš reći nekome kada ti napiše na Instagramu ajde bre, ono, maturka, skloni se, pusti mlađima da se bave poslom ovim. Da li si svesna da ti to dolazi vrlo brzo? Već sada mi nije dobro kada vidim neke naslove u novinama. Stvarno? Da, neke komentare, ali ne u vezi sa mnom, nego u vezi sa nekim koleginicima koje poznajem, ne poznajem. Jezivo mi je to kada se u bilo kom smislu stvaraju starosne granice, kao ti tad moraš da nešto uradiš ili moraš tako da izgledaš. A što se tiče jaza, ja mislim da je to toliko jedna subjektivna stvar i da zapravo se, kada se priča o jazu generacija, među generacijama trude se ljudi da generalizuju, a smatram da je to na kraju uvek subjektivna stvar, jer osoba preko puta tebe koja pokušava da ti objasni nešto, apsolutno kreće iz nekog subjektivnog osjećaja. Svog sobstvenog iskustva. Tako je. Koje uopšte ne mora da bude tvoje iskustvo. Da, znači, nebitno, mislim sad, ovo je vrlo jedna široka tema, ali kada bih morala malo bolje da pojasnim, to je kao kada bih ja sada bila, ne znam, muzičar koji svira, ne znam koji instrument, preko puta sebe imam nekog kolegu koji je mnogo stariji i oboje se bavimo džezom i on tvrdi da ti ako nemaš 40 godina, ti ne možeš da poznaješ dobro džez i ne možeš da sviraš. Tako je. I to bi neko onda pokušao da generalizuje, tj. I pokušavaju ljudi da generalizuju, pogotovo u našem poslu među muzičarima, a zapravo ima toliko dobrih džez muzičara, mladih, koji su i zahvaljujući društvenim mrežama i internetu možda mnogo pre naučili neke stvari i iskoristili na pametan način društvene mreže. Sad, naravno, ima i primjera. Jel voliš društvene mreže? Recimo, mene lično, društvene mreže počele su baš da me smaraju. Nekako, u tom trenutku, kad treba se slikam, se poslom, aj, nemoj bre, hoću da uživam u momentu. Nekako, čini mi se da je tvoja generacija donela to nešto novo u smislu društvenih mreža, u smislu promocije samog sebe. Znaš, mi sada u ovim godinama možemo da učimo od vas, što je potpuno u redu, ja sam sa tim. Ali kako se ti, kako imaš vremena, bre, za toliko tih društvenih? Ja nemam vreme, razumeš? Kako nalaziš vreme za toliko klipova, snimaka, objava? Mene to žešće smara. Da nemam onog svog muža, mislim, nikad se ne bih slikala s društvene mreže. I da mi ne donosi novac, naravno. Da, naravno. U nekom trenutku sam bukvalno postala anksiozna zbog društvenih mreža, jer konstantno osjećaš pritisak da moraš da deliš sa ljudima određeni sadržaj kako bi ostao tu, po znacima navoda, zatim naravno i da uradiš i onaj deo posla koji možda ne podrazumeva direktno muziku, ali kao tu su brendovi koji nas podržavaju, koji nam pomažu da iznosimo projekte i tako dalje. I sad opet se tu i uključuje moj perfekcionizam, gde ja gledam da fotka bude dobra, da opis bude dobar. Ja, pa koji opis? Opisi, kada moram da napišem nešto, kao 10 godina smišljanja opisa, što za poslove, što ovako privatno i ume čovjek baš bespotrebno da se optereti. Da čitaš komentare, ajde priznaj. Kako koji dan? Kako koji dan?
pamtim da u prvom glasu nije postojao komentar koji nisam pročitala. Dakle, kad god sam imala slobodno propodne, pošto smo mi bili u karantinu 2-3 meseca, bilo ono kao to. Sad ću da iščitam svaki komentar na svakom portalu, svaka društvena mreža. Ja ću tražiti, dakle, autodestrukcija se uključuje. Znači, tražit ću čoveka koji je ostavio komentar. Da, naravno. Da ga naučim da to ne može tako. Mislim, i da on nema pravo na takvo mišljenje o meni. Inspektorka Sara je u par poteza bukvalno. Znači, ako želim nekoga da pronađem, online mogu tebe da slobodno zovem. Slobodno. Dobro. Toliko sam dokumentaraca gledala. Ti si kao ona iz Catfisha, ona dvojica, ono. Da. Da uđeš u... Slobodno, dobro. Tu sam. Ali, da, presmešno je što sam tipa u nekom trenutku i Twitter krenula da koristi na potpuno pogrešan način. Pamtim da sam pre prvog glasa obožavala da kačim, ne znam, neke ono slatke statuse, aha, da molim izvođače, na primjer Jessie J, da me zaprati i tako dalje. A onda se desio twist kako su krenuli da budu sve više i više popularni, kako su krenule emisije, takmičenja da budu sve više popularne, tako su ljudi bili sve aktivniji na Twitteru i suroviji. Mislim da je baš zaživeo Twitter tokom prvog glasa Srbije i meni nije bilo dovoljno samo da vidim ono što se meni nametne kada te neko taguje, nego sam ja, pošto ima search, ja sam bukvalno menjala padeže kao da vidimo što su rekli u meni, Saru jo. Jer ti kada ukucaš Sara jo, ti nećeš naći ono Saru, Saru Sare. Jo, naš, Sare. Ok, Sari. Znači jako za ti genitiv, nominativ, dativ, sve si izmenjala. Da, okay. I trebalo mi malo vremena da shvatim koliko meni ne bude dobro. Iz više razloga. Kako se to leči? Šta bi rekla sada devojkama koje sada počinju da se bave muzikom? Znači, sada žele da postanu popularne. I šta im ti savjetuješ u tom slučaju? Ja verujem da ih mnogo ima takvih koje počinju na isti način. Za početak da izbace ovakvu autodestrukciju. Jer ti tražiš loš sadržaj i uvek će ti biti koliko god da je dobrih komentara, uvek ćeš se uhvatiti za one negativne. I treba da prebaciš nekako fokus. I ja sam bukvalno morala da se zareknem u nekom trenutku, da neću tražiti. Ti si se skidala, bok te, kao sa neke droge za toga. Da, zato što je mene interesuje. Da, ja mislim da se tu stvori zavisnost. Da, kako ne, kako ne. I morala sam da se zareknem i prestala sam u nekom trenutku skroz da iščitam, skroz. Pogotovo na nekim društvenim mrežama, a danas naravno sad zavisi od dana, pogotovo kada izbacim nešto novo, kada se desi neki novi projekat, da me više interesuje šta ljudi kažu, u zavisnosti od vremena, malo vidim šta su mi napisali ispod sličice. Zavisi od dana, od slobodnog vremena i mog raspoloženja, da li želim da se ubijem u pojam tog dana ili ne. Nemoj da se ubiješ u pojam, ne vidim razlog da bilo koja mlada, lepa žena ubija sebe, bilo koja osoba na svetu ubija sebe u pojam. Ja se uvek pitam, da li si uopšte došla nekada do tih osoba koje si tražila, googlala, zahvaljujući njihovim negativnim komentarima? Da li si se susrela nekad s takvom osobom? Sam imala milion bizarnih situacija. Ja ne znam odakle... da čujem jednu, i da li si se ikada face to face srela s takvim ljudima? Imam dva neka omiljena primjera. Želim da ću. Jedno je, slučajno sam na Twitteru naišla na tweet jedne poznanice koja je napisala moja najgora odluka u životu je bila da zapratim Saru Jo na Instagramu. To jest nisam odmah shvatila da je to ona, pošto je imala drugačiji nickname. Okay. Da. Ja uđem na profil i ja shvatim da je to devojka s kojom sam dva dana pre toga pila piće u jednom kafiću koja je bila predivna prema meni i rekla mi, jao, se sećaš svog prvog momka, Davida, pa ja sam njegova sestra od tetke, pa drugarica od njegovog druga, blejali smo toliko puta, mi smo tada imali, na primjer, 16-17 godina, koja stvarno podružila se i ona to okači. I ja sad obično iskuliram takve poruke, ja ne izdržim, ja napišem, sljedeći put u liftu, to mjesto gdje smo bili, imaš piće od mene. Ona zove drugaricu, jao, i brzo zovi Saru, kaže je da nisam tako mislila. Mislila sam da u trenutku kad sam je zapratila, deca su krenula od mene da zapraćuju. I kao,
Bože, zašto ova osoba pokušava da mi vređa inteligenciju, jer to ne ide tako. Ako sam ja tebe zapratila, to bi možda deca videla, pa razumeš? A tako je. Znači, bukvalno se uplašila moje reakcije, a nažalost sam i doživela da bliska prijateljica mog prijatelja, s kojim sam se družila i na njegovim rođendanima i bili milion puta zajedno na nekim žurkama, blema i tako dalje, bukvalno pljuje po meni na društvenim mrežama. Pod svojim imenom ili pod nekim lažnim? Pod lažnim imenom. Trebalo mi je vremena da shvatim, naravno, da je to ona. I išla si dotle da istražiš da shvatim? Ne. To se zapravo slučajno se namestilo da sam shvatila. I tad sam se baš nekako rastužila jer sam pomislila, Bože, bili smo pre dva meseca na žurci i tipa ne znam, pošto obožava astrologiju, ona meni radila i natalnu kartu i Bog zna kako bila predivna prema meni i baš mi nekako bilo... Ajde mi reci šta, do kakvog si zaključka došla iz tog iskustva, šta te naučilo to iskustvo? Za sve ove devojke mlade koje, ako ih ima takvih, koje gledaju u ovom trenutku, pošto verujem da ima puno devojaka i žena koje obožavaju i tvoju muziku i tebe, šta si naučila iz tog iskustva? Zašto ljudi takve stvari rade? Sad, to je baš jedna teška i duboka tema, ali verujem da ima mnogo, mnogo različitih razloga. Nora je u fazonu, uživaj tamo. Ovo je već prevazišlo sve moje granice. Nije glavna, ajde čao. Idi tamo kod ovčike što ima granulice, on te voli. Ajde. Nokice, dođi. Dođi, ljubavi, dođi kod mame, ajde. Idi kod mame svoje. Nema veze. Neka se prošeta. Neka je, pa živobić. Shvatila sam da nije sve kao što izgleda, da ne mora nužno da znači da ako neko divan prema meni da mi najbolje misli. A malo sam živela u ružičastom svetu, moram priznati, po pitanju mnogih stvari i... Jel se bojiš možda mogućnosti da pošto si pozitivna osoba, predusretljiva, voliš da razgovaraš s ljudima i tako dalje, da se ne pretvoriš u skeptika zbog tolikih loših iskustava. Znaš, ne bi smela da se pretvoriš u skeptika i u osobu koja je preterano nepoverljiva i rezervisana po svoju okolinu. Da, mislim da da mi je takva priroda, verovatno neću nikada biti nepoverljiva. Možda ću samo više paziti i drugačije gledati prosto neke situacije, ali koliko god da mi se obilo u glavu, baš bih voljela da zadržim tu neku svoju veru i nadu u dobre ljude. Kad sve sabereš, ih ima više dobrih ili više ovih zlonamernih, šta misliš? U tvom iskustvu. Pokušavam da ne gledam na taj način kao dobri, zlonamerni. Više gledam na ljude kao na snađene i nesnađene, srećne, nesrećne, zadovoljne, nezadovoljne. Mislim da je previše pesimistički gledano to kao dobar i loš. Tako je. Mislim na ljude koji su dobri po tebe i loši po tebe. Ne mislim da generalno, mislim da ne postoji dobri i loši ljudi. Možda samo neko u odnosu na tebe biti dobro. Ali da li u našem poslu, generalno poslu, prvo želim da te pitam jednu vrlo bitnu stvar. Sada, kada bi se vratila na 18. godinu, da li bi ponovo izabrala isto ovo što sada radiš? Najiskrenije. Baš me to zanima. Ja ne bih, recimo. Stvarno? Nikada ne bih ovo birala. Zato što obožavam muziku, obožavam publiku, obožavam scenu, obožavam sve što ona podrazumeva. Ali sad u ovim godinama, kada vidim u šta se pretvorio moj posao, ne prija mi to, ne sviđa mi se. Ovo mi sada recimo više prija, zato što mi donosi neke nove stvari. Da. Znaš, ne moram da se updateujem na loš način. I to sam jednom ja tweetovala, da ako želiš nekome da se u život, učini ga poznatom osobom u Srbiji ili na Balkanu. Shvataš što hoću ti kažem? Ja svom detetu nikad ne bih poželjela da se bavi ovim. Znam. Da si moje dete, da li bi sad krenula istim putem? Ponovo. Iz ovih cipela, možda da te pitam za 10 godina, možda bi rekla isto što i ja. Ne znam, da, kako će biti za 10, 20, 30 godina, ali koliko god da mi se neke stvari ne dopadaju, opet više prenagljuje, više se ističe
ljubav, strast, fatalizam koji postoji između scene i mene i taj adrenalin koji ne mogu nigde drugde da pronađem. Čak ne, jesi probala da skočiš padobranom? Čak ni kad me Milan Kanić vozio avionom, ni tad nisam osetila takav adrenalin, a veruj mi da ga je dosta. Kako ostatiš na sceni? Da. Šta ti je najbolji deo tvog posla? Ja recimo najviše volim koncert. To kad izađem na binu, kad se skoncentriš na te ljude. To mi je najbolji deo svega. I studio. Da, da. Pa nastupi. Nastup. Ložiš se na to? Mnogo se ložim. To je jedini trenutak kada sam samouverena i onako maksimalno ispunjena. U šta se pretvoriš na bini? Da li je to ta ista devojka koja sedi kući? Ne, ne? U Zverinu. Koja je spremna da se popne bukvalno na šta god stigne i vidi neki nenormalan nalet energije. Nenormalno. Znači, bukvalno nenormalno. Mm-hmm. A kod kuće sam toliko spora. Pamtim, ranije se tata stalno šalio da bi došla do kuhinje iz moje sobe, sam uvek prolazila dnevnom sobom i sada tata gleda televiziju, a ja bukvalno vučeš se. Prolazim ovom brzinom. Znači, ovo je moja prirodna brzina. Konstantno. Čekaj, hoćeš da mi kažeš da tako Ja tako živim. Ja sam prespor čovek i to ne bi niko nikada rekao. Okej. Okay. Kad te gleda na sceni. Kada me gleda na sceni, kada radimo i tako dalje. I tata je stalno govorio, u čoveče, oduvaćeš me bukvalno koliko si brza, šta je bre ovo? Dobro. Iako, sumaraču. A tek sada shvatam koliko sam spora čoveče i generalno koliko meni više vremena treba za neke stvari. Za razliku od nekih mojih prijatelja i poznanika. Tako da, po pitanju mnogih stvari postoji velika razlika od energije, brzine, samouverenosti. Znači, voliš taj osjećaj kad si na bini. Da. Imaš neki svoj alter ego na bini. Da, tad, mislim, to zvuči kao kliše, ali stvarno je tako. Znači, ja sam tada me nije sramota da flertujem, tada me nije sramota da džuskam, tada me nije sramota da bilo šta uradim, dok je u privatnom životu dosta drugačije. Vidi, vaga si u horoskopu, pa si neodlučna. Škorpija vaga. Aha, ti si škorpija, u poznaku si vaga. U poznaku vaga. E, gle sad ovo. Ja imam jednu ovde fenomenalnu igricu koja, gde moraš da budeš odlučna. O moj Bože, samo da nisu pitanje iz geografije. Ah, no. Pitanje su ili. I moraš da budeš brza kao munja, znam da brzo razmišljaš, znači zaboravi ovu brzinu, ovu brzinu koju si mi sada pokazala, to ne dolazi u obzir. Ja ti postavim pitanje i ti mi samo kažeš i izabereš odgovor. Može tako? Ajde vidimo koliko si neodlučna, odnosno odlučna. I šta preovladava, da li si više škorpija ili si... Nisu strašna pitanja, verujem, ozbiljno ti kažem. Kaži. Aha, domaća ili strana muzika? Ajde! Strana! Tako, reci, vrte, što ima veze. Ja bi isto to rekla. Peglanje ili usisavanje? Usisavanje. Ja isto mrzim peglanje. Ju, koliko smo slične. Goco, gde si bila? Dobro. Vino ili pivo? Vino. Dobro. More ili planina? More. Bungee jump ili skakanje iz aviona? Bungee jumping. Dobro. Kuća sa dvorištem ili stan u centru grada? Kuća sa dvorištem. Nice. Da mogu da budem na jedan dan, bila bi šta ili ko? Nora. Zašto? Zato što je bukvalno najsrećniji biće na ovom svetu. Zato što ti paziš kao malo vode na dlanu, kapiram da ona je razmaženija od tebe što si bila, što te Sale razmazio kad si bila mala, jel da? Ona je najvoljenije biće na svetu. Ja ne mogu da dobiš. Znala sam da ću što da kažu, ne znam kako. Ali dobro, ako bih morala da biram, volila bih da budem onako skromno Beyoncé, da vidim kako se rade neke stvari, pa da možda primenim sutradan kod sebe. Ok, sviđa mi se i taj odgovor. Da mogu da budem na jedan dan, to sam te pitala, dobro. Živi kako hoću, znači živim kako hoću ili po tome šta će ljudi reći? Na osnovu onoga što si rekla. Živim kako hoću, hvala Bogu. To je bre, maco, vidiš, nisi toliko neodlučna. Da mogu da čitam misli kome bih prvo pročitala? Ne bih volila nikome da čitam misli. Stvarno? Apsolutno nikom, kao što ne bih volila da meni neko čita misli. Ali bi volila da znaš budućnost svoju? Ne. Jesi išla kod neke vračare? Rekla si da ti ova riba radi lastruka. Da, nisam išla kod vračare. Dobro. Tih vidovinjaka i to. Jel ti ikad iko nešto pogodio?
Pa ima mnogo prijatelja koji vole astrologiju, koji prate astrologiju, koji ne, su astrologija nije isto što i vidovnjak. Nije, to su druge stvari. Nije, astrologija je matematika. Nije. Nisam išla, ali, na primjer, neki moji saradnici su išli kod nekih vidovnjaka, pa su se raspitivali kao naš za mene, čisto da znaju da li da ostanu uz mene ili ne. I imam tu sreću da za neke stvari imam pamćenje kao veverica. Možda se i namerno potrudim se da neke stvari zaboravim, da se ne bih opteretila. Znaš, ono kažu ti, imaćeš, nećeš imati brak, imaćeš to kod dece, dotad ćeš ovo, dotad ćeš ono, nećeš biti, hoćeš biti uspešna, nekako ne bih volala ništa da znam, ne bih volala da čitam misli, jer mislim da čovjek uvek treba neke stvari da zadrži za sebe i da bismo se bespotrebno ispovređivali nekim nepreterano bitnim stvarima. Mogu te pitam dalje, mada mislim da znam na ovo pitanje odgovor. Da sam životinja, bila bih? Pa čekaj. Ne bi bila Nora! Pa, mislim, najviše volim pse, ali... A zašto ne voliš mačke, izvini? Ja obožavam i mace. Doćiš kod ne, imam tri velike. I sjajno se kapiram sa macama. Jedan bišim imao dve mace, jedna je bila divlja. Ja mislim da si ti baš mačkara prava. Da, jedna je bila divlja, uspela je uz mene da bude, znaš kakva cica maca? Bubica. Da, tako da mislim da baš... A da, tako imaš taj smirujući ovaj efekat. Koja bi bila životinja na kraju, što si rekla? Pa, kako kad, ponekad pas, ponekad zmija. Ali, dobro. Kelj ili Buranija? Buranija. Ja mrzim jedno i drugo. Bože. Zagrljeno u saobraćaju svaki dan ili spor internet svaki dan? Iskreno ne znam šta je gore. Ja bih mogla bez interneta. Spor internet, da. Dobro. Više si lagala mamu ili tatu? mamu. Ja mislim, izvini mama, samo zato što... Ne. Znala sam, mamo. Ja ne smijem ni da razmišljam. To je bolje što su ovo pitanje namenjeno tebi. Joj, ali to su neke bele laži, čisto da bismo... Jasno. Znaš šta kažu? Ne postoje bele laži. Znam. Postoje laž i istina. Dođi, Nora. Kaže, da li bi bila najbogatija žena na svetu ili najpametnija žena na svetu? Iskreno, si bogat, možeš baš dobru ekipu da okupiš. Možeš da kupiš ove što su pametne. Da. Dobro. Biraš da nemaš čulo vida ili čulo sluha? Bez čega bi lakše? Ne znam. Oba scenarija su mi katastrofa, ali mislim da ne bih mogla bez vida. A, okej. Pre bi pojela hranu za pse ili insekta? Hranu za pse. Neke stvari mi čak primamljivo mirišu. Aha. Ne, ali sam uvek na ivici. Da, makar oližim prst ako mi je ono. Interesuje me, da. I nikad nisam bila preterano gadljiva, pogotovo kada su te stvari u pitanju. Pamtim ono ranije kad sam išla kao sa prijateljima da kupujem hranu za hrčka dok još uvek nisam imala noru. Pa su onda svi zgroženi u radnji. Znaš, kao, kako sve smrdi, a ja presrećena. I su znači, znači, nisi gadljiva. Rekli bismo da nisi gadljiva. Ok, da budeš bogata ili nađeš ljubav svog života? Koliko površno izgledam u ovom kvizu. Zašto? Ja bi bila bogata, jer mislim, ljubav tvog života može i da te ostavi nekad u životu bogatstva. Znaš kako je meni rekla jedna prijateljica koja nije baš preterano lepa? Rekla mi je ovako, ja ne znam, da, pa, mislim, sama za sebe, kaže, nisam lepotica. I rekli mi, uopšte ne znam zašto su vi ljudi lože na lepotu. Lepota je prolazna, ružnoća je večna. Iskreno, dobra fora. Pa, ne znam. Ako nađem ljubav... Vidi, daću ti lakšavajuću klonost. Izabrala si da budeš najbogatija žena na svetu. Znači, ajde, izaberi odmah da budeš. Ma, nastavljamo. Do kraja emisije je bukvalno Paris Hilton. To ti kažem. Da jedeš ćevape svaki dan ili da nikada više ne pojedeš ćevap? Pa baš volim ćevape, iskreno. Da bih mogla svaki dan, ali... Ćevapčić po danu. Za dan. Jela bi ćevape svaki dan? Volela, mislim da. Mogla bih da iznesem to. Stvarno? Dobro, da jedan obrok budu ćevapi. Ok, razumem. Život bez ljubimaca ili mobilnog telefona? Uff,
Aha, izaberi, ajde, ajde. Iskreno, Noki, ne bih te izdala ni za iPhone. Ovaj 48. Da. Kako li će izgledati taj za 10 godina? Da znaš budućnost ili da izbrišeš pamćenje? Samo kažu da si brisala već pamćenje, tako da... Ne želim da znam budućnost, tako da briši. Brišeš pamćenje. Da izgubiš telefon ili novčanik? Već sam gubila telefon. Imala sam prilike da gubim i da budem pokradena. Stvarno? Da. U novčaniku nije da uvek sve što stavim što treba, tako da može novčanik da leti makar jednom da zadržim ove što imam, telefon. Osvojila Nobelovu nagradu ili Music Awards? Idem gde mi je mesto. Music Awards. Brak ili karijera? Mene su to pitali, samo ti kažem, za 27 godina do sada su me to pitali 300 miliona puta i ovo ubrajem u jedno od najglupljih pitanja novinarskih. Ja sam večeras bila najgluplji novinar na svetu. Izvoli. E ti si menio odgovor? Pa posle razvoda da. I tako da ću ti, mislim, dati hint. Da. Pa nastavit ću svojim površnim putem. Makar prividno površnim. I smatram da kada ne bih imala karijeru, da ne bi bila ni za šta. Ne bi bila srećna. Ne bi bila srećna. I ja ne bih samo sebe želala, kao li da neko drugi poželi mene u tom stanju. Tako da ću se odlučiti za karijeru. Tako je, Maco. Potpuno te podržavam. Zato što sam ja mnogo puta rekla brak, naravno, ljubav do kraja života. Sam shvatila da to je jedna totalna budalaština. Hoću da te pitam još jednu stvar. Koliko ti se puta desilo u životu da te neki muškarac kojim si kasnije imala, ne zanima me koji je to muškarac, odmah da ti kažem, jer mi pravo da ti kažem, iz medije uopšte ne deluješ kao osoba koja je u fokusu svom imala to, s kim se zabavlja i tako dalje, nije to nešto bilo previše bitno kad si ti u pitanju, ali da li ti se puno puta desilo da te upozna muškarac u tom tvom izdanju, na stage-u, naloži se strašno na tu tvoju strastvenost, upoznate i onda kada te dobije i kada si mu tu pod šapom i kada si mu u krevetu nenašminkana i to, da bi želeo da te menje, da je u fazonu, ja nemoš, tverkuješ bre ti na bini, pa znaš ti kako te gledaju ovi iz publike? Da, imala sam još goru situaciju. Kako to misliš goru? Da, pa zato što ajde, mogla bih možda i nekako da razumim da mu smeta twerk, mada ja ne bih nikad apsolutno promenila ništa na stage-u, nego još neke površnije stvari su mu smetale. Naprimer, što nisam više zavodnica sa dugom kosom koja onako opasno hoda po stage-u, nego sam se šišala na kratko. Aha. I bukvalno i u nekim situacijama kada ne bi trebalo da ga podsjećam na dečaka, ja ga podsjećam na dečaka. I da. Dešavalo ti se to? Znaš da se puno, mislim, žena ovde kad sedi, pričamo često o tome i sve su u fazonu, ja ne mogu da verujem u kom, šta je s njim. Da, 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 svakakvih situacija je bilo, ali mi je ovo baš onako ostalo upečativo. Bilo mi je frapantno, ne znam ni kako bih mogla da opišem, mislim, tako neko ponašanje. On se zaljubio u... U taj neki femme fatale look i, mislim, izgleda da je bila presudna i dužina kose. Mislim se, nećemo da pričamo o dužinama, bebo. To si ti rekla, nisam ja. Evo, ona je rekla, nisam ja. Slažem se. Ja, ona se neće gledati ovu emisiju. Neka gleda. Baš bih voljela da gleda zato što je to meni potpuno neverovatno. Mislim, zato što si ti u kakvom god da si izdanju. Bila sam nekako poražena činjenicom da je nekome u tom trenutku, mom partneru, stvarno presudna dužina kose. On je mogao da se pomeri s tim. Meni je bilo prvo smešno. Ok, onda si shvatila da je ozbiljno. Da, i onda sam shvatila da je, pošto sam... prešla preko i tako nekih gluposti. Da li si šutnula tog dečkića brzo ili si još mu dala neke šanse? Da, završilo se, naravno, nakon nekoliko meseci. Još si nekoliko meseci to trpela? Previše sam dobra, gotovo. Pokušala sam da pređem preko toga, a onda sam shvatila posle nekog vremena da je meni toliko srozano samopouzdanje. Pamtim, otišla sam na neku premijeru
pokušala da se sredim, iako mi nije bilo do života, i neka divna glumica nakon te premijere me srela i Bog zna kako pohvalila. Jao, kako si lepa, kako lepo izgledaš, jao, ja tebe pratim. Ja sam, bukvalno nisam stigla da odslušam celu konverzaciju sa full fokusom, jer sam se ja isključila na početku, jer sam krenula samo sebe da me zapitkujem, Bože, jer ona stvarno misli da sam ja lepa, da li sam ja lepa, kome sam ja lepa, vidiš njoj, ja sam njemu nisam, ali možda treba... Znači, bukvalno... Varničila si. Varničila sam od zbunjenosti i nesigurnosti i to mi je bila velika lekcija da čim tako nešto osetim, kažem prijatelju, ćao, doviđenja, ako hoćeš da si igraš The Sims igrice pa da biraš koji će ti... Outlook. Outlook i sve što poželiš, mislim, i dalje, hvala Bogu, ta igrica dostupna, pa možda se igraš. A malo drugačije funkcioniš. Možda bi ponovno bio s tobom, mislim, imaš sad dugačku kosu. E, da. Hello, imamo dugačku kosu. Da, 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 da. Brzo ti je porasla kosa, šta koristiš za kosu? Imala sam svakakve faze, samo delo je da je brzo porasla, inače... Ali to je u redu. Dugo oporavak... Od kratke kose. Pa ne samo od kratke kose, još je kratka kosa mi je dobro došla, nego pre toga sam imala i dugine boje na glavi i prelazila iz plave u crno, iz vamo, tamo. Da voliš da eksperimentiš? Ranije da, obožavala sam. Bukvalno ne postoji frizura i boja koja nisam, ako ništa drugo pokušala. Makar da sam jedno pokušala da budem ljubičasta, ali su mi ispale te dugine boje i onda sam se pravila da je trebalo tako da izgleda. Okej. Da, tako da u nekom trenutku sam toliko uništila svoju kosu i previše sam se zasitila i vratila sam se na... Sad si vratila tome da budeš nežna, divna devojčica. Da. Koja samo tverkuje na bini. Okej, zadovoljna sam. Ko te učio da tverkuješ? Unja. Unja legendica. Ko me učio da tverkujem? Bože. Pa, mislim, oponašala sam od malih nogu raznorazne neke izvođače. Ja sam se već sa par godina bukvalno sekla. Izvini, kako se tverkuje sa malom guzicom? Ne razumem. Sve što sam videla, to su neke, ono, znaš, one... Sve u donjim leđima. Dobro, a mi koji imamo malo slabije donje leđe, ništa tverka, a? Ma, uvek se nađe način. A to, onda naguješ guzicu i onda samo ovako malo muljneš i to izgleda kao tverka. Što je veće, naravno, to je lakše, ali ne treba podcenjivati ni manje. Dobro. Šta ti u ovom trenutku fokusu? Šta ti je u fokusu? Osim albuma, to smo shvatili. Da li si emotivna... Da li, recimo, ja sam od žena kojima je potrebna emotivna stabilnost da bi bila dobra u svemu? Jesi li od tih mladih žena koje, kada su emotivno stabilne, zadovoljne, namirene, su bolje i u karijeri ili to nema nikakve veze sa tim? Ja recimo ne mogu da funkcionišem kada loše pevam, loše izgledam, loše se osjećam kada nisam voljena i ne volim. Da. Pa evo sad baš prvi put iskreno razmišljam da li je ikad jedno uticalo na drugo. Pre će karijera da mi utiče na privatno nego privatno na karijeru. Bože, zvuči bukvalno kao neki softver. Nisam uopšte toliko hladna i previše sam emotivna, ali imam tu neku moć da uglavnom mogu da isključim jedno od drugog, to je da ne budu povezani. I pamtim da ranije, pogotovo kad sam bila mlada, impulsivna i temperamentna, su najveće drame, najveće rasprave i problemi uvek su se dešavali dan pred bitno snimanje spota, pred neki koncert. Toko mlada pred venčanje, pa onda u drami, je li to to? To je taj osjećaj? Pa ne. Zapravo se uvek nekako desi, čini mi se da nikad nije bilo do mene i do nekih mojih sekiracija, gledam stvarno da to u tom smislu ne prenosim. Kada kažem da karijera utiče na privatno, mislim da ako nisam zadovoljna, ako vidim da je prosto neki lošiji period u poslu, da umem da budem nepreterano živahna i zabavna, nego sam u svojim mislima, u tom smislu. Ali da ja sada prenosim neke informacije kao oko priprema i tih, u tom nekom smislu da opterećujem partnera, mislim da nikad nisam.
Ali, da, nevjerovatno kako se uvek namesti da neke se najveće drame dese pred nešto bitno. I ja se sutradan probudim, isključim potpuno, bukvalno odrežem taj deo srca, makar za taj dan, onda mi ne bude dobro, naravno, posle dva dana, ali kada treba da imam fokus na rad, uvek sam uspevala. Fokusirana na rad. Da. Znači nisu uticale tvoji privatni lomovi, ne znam, raskidi, šta, na ono jedno mi se desilo i da bukvalno raskinem. Pred nastup. Da, bukvalno dva sata pred. I čak sam imala neku večeru kod svojih i ja sam otišla na tu večeru kao neki robot. Potpuno hladna, kao sve super. Odglumila da je sve super, otišla na koncert, sve super i tek me naravno posle stiglo. Ali kad treba da se isključim, nekako uspem da se isključim. Da li vidiš sebe u tom istom poslu koji sada radiš kad budeš bila u mojim godinama? Imaš još 20 godina, podsjetit ću te. Još 20? Pa, pazi, nadam se da me moj perfekcionizam i u neku ruku i opterećenost neće odvesti do neke ustanove. U slučaju da to ne doživim, nadam se da će i dalje biti volela bi ovo da radiš. Da. Ako budem zadržala tu žar koji bi trebalo, volela bih da nastavim i da dokažem da apsolutno nema nikakve veze koliko godina imaš. Je li bi tad tverkovala? Bože, naravno. Zašto ne bih? Naravno. Da li ti je bilo lepo večeras kod mene ovde? Bilo mi je predivno. Kao da smo izašle na, ne znam, neki koktelčić. A to je trik strašno. Imaš tu neku moć. Opasna si stvarno. Stvarno si opasna. Nisam te ništa pitala kao novinar, priznaj. Nisi, ali da si me pitala, ja bih verovatno rekla. Pa ne, ja sam strašno pritvorna, jedna matora namazana, kvočka, koja, kako bi ti rekla sve, to je kao ha ha hi hi, i onda ti kažeš, baby, kad je već dužina u pitanju, nećemo da razgovaramo o tome. To je light motiv ove večerašnje emisije. Prezadovoljna sam tvojom izjavom, zato što, da li sam ja to ikad rekla nekome? Možda je trebalo, kad malo bolje razmislim. Jel misliš da žene trebaju da iskreno govore šta misle u svakom trenutku, u odnosu sa muškarcima, sa ljudima? Nekako čini mi se da smo vaspitavane na ovim prostorima da malo više udovoljavamo svima oko sebe, a najmanje sebi. A, pa to sigurno. Mislim, ja po prirodi uglavnom sam stavljala na prvo mesto partnera, a zapostavljala u svakom smislu sebe, a zapravo je to toliko pogrešno na više nivoa. I to treba osvestiti, treba pričati o tome. Sada, govoriti neke stvari da bismo se mi možda u tom trenutku osjećali bolje, a da nekoga ubijemo u pojam za ceo život. Naravno da ne. To već ne. Ali zadržati sebe u svakom slučaju. Apsolutno. Ne mislim da nekoga vređaš, ali mislim da kada ti nešto se ne sviđa, nije ti po volji, da prosto postaviš granicu. Pa mora, da, jer će kad tad da proključaješ gore, mislim, i da budeš gore ako se bude guralo pod tebi. Bila si predivna večeras, bila si toliko preslatka i nekako ozbiljna. Stvarno? Da, bila si vrlo ozbiljna, mislila sam da ćeš biti malo neozbiljnija, ali si jako ozbiljno shvatila sa moje pitanje, možda zato što sam ja ta matura namazana kvočka. Pa si se baš trudila da mi sve lepo obrazložiš, da te neko ne shvati pogrešno. Zapamti jednu stvar, pusti ih da misle šta žele. Šta bi poručila sebi sada, iz ovih godina, iz ovih cipela? Da gledaš sebe i da imaš priliku da sebi šapneš nešto na uvo, kao mudrost koju mora da zadrži. Šta bi rekla sebi? Devojko, uživanje i fokus i samo teraj. Volala bih da sam imala možda bolji fokus i da sam manje dramila, uživala u nekim trenucima, mada daleko od toga da nisam bila prisutna u određenim projektima i kada su bili najstresniji mogući, kada je bilo rasulo organizacijono, ali mogla sam još više. I mogla sam da bude manje opterećena i to što sam rekla, da bude malo više fokusirana na muziku, a ne na udovoljavanje kao takvo u raznim oblicima.
kad jedeš lubenicu ili se umažeš ili strogo držiš tanjer da slučajno ti ne kapne nekako? Šta misliš? Ja mislim da držiš tanjer da se slučajno ne umažeš. Da, najčešće vadim koštice pa onda, znaš, da slučaj nešto. No, probaj jednom da osjećaš parči, da ga jedeš onako, da curi sve po tebi. Znam, radim na tome, radim na tome. Zabavljaj se, Saro, zabavljaj se, najbitnije je da se zabavljaš. Da, ironija života je što osjećam da je poenta mog bistvovanja da zabavljam ljude i da je zabava glavni light motiv mog života. A ti se retko kad zabavljaš? Ne, daleko od toga. Wow, malo da zvuči jako dramatično. Ne zabavljam se koliko bih mogla u nekim situacijama zbog mog perfekcionizma. I radim na tome i vidim ozbiljne promene. Pa i ovaj intervju, znaš, da se desio pre par godina, verovatno bih bila opterećena, ne bih neke stvari rekla, jao, kako ovo, kako ono. A sad sam baš, šta me pitaš, to ti kažem, šta mi prvo padne na pamet. Da, nisi bila suzdržana. Nebitno da li je konstrukcija rečenice ovako ili onako, da šta će da pomisle ovi ili oni, neko sam... Nastavnik srpskog iz šestog razreda osnovne škole. Da, pazi, završeno filološki, dalje mi je ostalo par ispita, tako da... Stvarno? Mhm. Dobro, to je važno. Ili voliš da čitaš? Pa zavisi šta. Generalno da, volim da se opustim uz knjigu, ali u poslednjih par godina i to postao luksuz, nekako ne uspevam da prebacim to kao odnašano pred spavanje, makar 10 stranica. Jasno. Ne može se stigne od Instagrama, TikTokova i tih. Toliko scrollovanja, toliko toga što nas čeka magičnog. Oh yeah. Hvala tebi i Nori, gospođici, što ste bile večeras moje gošće. Bila si fantastična. Nadam se jednog dana kad budeš gledala ovaj intervju, bit ćeš ponosna sebe jer imaš zašto da budeš ponosna. Bila si fenomenalna. Hvala, Goca. Ovo je bila Sara i jo, moje ime Goca Tržan. Gledamo se sledeće srede u istom terminu. Volimo vas svi odavde sa K1 televizije. Laku noć.